Da, Dragane, antropološki psihijatar i klinički psiholog. Ja sam ovde shvatila da je počela rasprava u našem narodu i u našoj državi, da li je ovo, pošto je naravno to samo nešto što je ličilo na ono što smo slušali nekada na ovaj, šta se dešava po gradićima američkim, ne znam, adolescent upucao toliko i toliko, jer to su bile vesti uglavnom ne iz Evrope, nego sa tog kontinenta i to sa zapadne obale, i onda to je faktički tako, prosto činjenički je tako, i dobro, to je ta veza, uvidela se ta veza, ali onda je krenula rasprava u našoj Srbiji, da li su to zapadne ili su istočne vrednosti, šta je to i tako dalje. Ja bih samo, i naravno počelo je ono ko je kriv, ko nije, tako da se opet sad vidi na mrežama ljudi svađaju zašto je to nastalo. Jer tu imamo prvo pitanje uzroka, drugo pitanje posledice i treće pitanje budućnosti. Ovo je tako treba, kao u medicini. Šta je uzrok, šta je posledica, simptom, šta je posledica i kako lečiti. Ali vidim da su počele te rasprave, eto, to je zato što smo zapadne vrednosti. Ovde je neko rekao vrlo pametno, imali smo mi američke filmove i ranije, pa toga nije bilo. Tako da ima izuzetno inteligentnih, bistrih ljudi koji shvataju da vrednosti, da li su došle sa zapada ili su došle sa istoka. Ako ste ih vi pounutrili, one više nisu ni zapadne, ni istočne, one su vaše. Znači, u vama je problem ako prihvatite satanističke nekakve sadržaje, da su došli sa zapada i sa istoka, tada više nije ni važno. Vi ste ih ili prihvatili ili ste ih odbili. Ako ste ih odbili, znači jači ste, ako ste ih prihvatili, slabiji ste. I onda je uopšte nebitno odakle su došle. Naravno. E sad, šta sam htela da kažem? Ovde mi imamo pitanje uzroka. Mi ne znamo šta je uzrok celog tog događaja, osim naravno za dečka se sada već shvata da ja ga nisam veštačila, pa ne mogu tako da tvrdim, ali vidim iz onih opisa i po toj sličici, on je lepuška, sređen, to je dete imućno, nije nikakva sirotinja koja je izgubila nerve zbog gladi, naprotiv, on je iz jedne imućne porodice. Očigledno da je, koliko znam, zato što sam dobila i neke informacije, imam prijatelja u toj školi, u tu školu sam nekada davno i ja išla, to je bilo pre nove ere, to je bila jedna od najboljih škola gde su francuski profesori nama besplatno nas učili da govorimo taj jezik, to davno bilo. Baš je moja majka i pregovarala tad sa Andre Malrom u ono doba da francuska država pošalje o svom trošku, a ne o trošku naše države, te profesore, učitelje. To je jedna od najboljih škola. I dan danas je ona dobra, danas je Snobovska, tada nije bila. Zvala se Car Uroš i zvala se, Jelena Anžurska. Ne, Car Uroš mislim da se zvala, pa kasnije Slobodan princip Seljo, to je brat Gavrila Principa, kad sam ja bila dete. Dakle, samo da to završim, stavljam tu zagradu, sad završavam. Direktorka Snežana Knežević, ako je i dalje, jedna izuzetno humana osoba i odlična osoba, to je i dan danas odlična škola, samo sada u nju idu više bogati ljudi, a u ono vreme su išli svi. Dobro, tu sad da stanemo s tim. Dakle, koliko sam shvatila, jer imam prijatelje, kažem, i prijateljica moja koja je jedva ćerku spasla iz te škole, rečeno mi je da je to taj dečak vrlo uglađen bio, da nije on trpeo nikakva velika nasilja. Vidi se i po liku da je on sav, što se kaže, ispeglan, opran i onako dobro odnegovan, kako bi se reklo. Spolja, naravno spolja. Znači, kad tako stvari posmatramo, a postoji podatak da nije osetio nikakvu krivicu, da nije zaplakao, jeste on zvao policiju, znači on je faktički to sve smislio, premeditirano je uradio, izračunao je, spremio je plan, posle plana je hladnokrvno zvao tu policiju, nigde se nije bilo afekta da je potegao, ne daj Bože, na sebe nešto ili da je zaplakao ili da se osetila neka krivica, empatija, sažaljenje, toga nema. Ako toga nema, opet ponavljam, nisam videla dečaka, znači ja sa rezervom govorim, ali na osnovu ovog što smo videli,
i čuli i pročitali, ako je to tako, kao što sam sad opisala, onda je apsolutno reč o sociopati, odnosno možemo slobodno da kažemo o psihopatskom karakteru. Karakter se završao negde do 6. 7. godine života, a on ima, sad se licitira i koliko ima godina, prvo je pisalo svuda da ima 14, pa sad svuda piše da ima 13, pa se sad ljudi oko te besmislice svađaju kao da je to uopšte bitno, pa jer ako je rođen 2009. godine, on stvarno ima 13 godina, ali zavisi koliko ga meseci dele od te 14. godine, pa pošto nema 14, ne može da bude kažnjen za užasno zlodelo, a onda ja predlažem da postupimo kao u matematici. Ako ima više od, od polovine, znači više od 6 meseci, ako ima 13 godina i 7 meseci, smatram da ga treba smatrati kao da ima 14 godina. Jel? To je matematički i statistički, uvek se tako radi. Dakle, kad je više od onog 0,5, onda idemo na onaj sledeći broj. Da ne bismo sada raspravili da on treba da bude kažnjen ili ne. Po mom mišljenju, on treba da bude kažnjen za užasno zlodelo koje je učinio, i vrlo su neukusna ta pisanja da je, ne znam, bio dobar đak, da je, ne znam, imao talente, sposobnosti i takve stvari. To je tako irelevantno u trenutku kada učini zločin da devetoro dece, možda sad i više, liši, izvinite, osmoro dece i jednog starijeg gospodina liši života. Ti životi su otišli za uvek, on je uništio 9 života za sada i mi treba sada da raspravljamo da li je darovit, da li je talentovan i tako dalje. To su užasne stvari. Mislim da u ovom trenutku, naravno, u anamnezi se mora dati profil osobe, ali jedno je kada mi stručnjaci dajemo profil osobe psihološki i psihopatološki, a drugo je kada novine nestručne i šarlatanske veličaju njegove sposobnosti i njegov dar i njegov talenat. U trenutku kada je narod užasno besan, ljut i ogorčen i ustrašen ovim što se desilo, jer počinjen je grozan zločin, grozan zločin. Taj dečak je, ja kažem dečak, u stvari slobodno možemo reći i mladi, i mladić u našoj srpskoj tradiciji, u tim godinama su se ženili, dobro, to je bilo drugo vreme. Recimo i dalje dečak, taj dečak je vrlo precizno pucao, nikakva ruka mu nije podrhtala, nije to bilo, već sad kad bih ja veštačila, ja bih rekla da to nije učinjeno u afektu, da nema ni traga od ubistva u afektu. Znači, ovo je apsolutno jedan kroz jedan čisto odnosno prljavo, jel? Ali u smislu jedan kroz jedan ubistvo sa predumišljem, pripremljeno, premeditirano, uvežbano ubistvo. Znači, nema afekta. Ako nije ubistvo u afektu, onda ne može biti oslobođen. Bez obzira, on sad ima ne znam koliko godina, nije bitno, on mora ići na psihijatrijsku kliniku i tamo ležati ili biti u zatvorenom intramuros, on mora biti u zatvorenom prostoru jer je praktički zločinac. Bez obzira što sad idu analize, svi smo krivi i tako dalje. Ja se jako protivim tim relativističkim dijagnozama tipa, izvinite, kvalifikacijama tipa svi smo krivi. Nismo svi krivi. Svako relativizovanje zločina i tragedija je u stvari davljanje ribe, kako se to kaže, znači zamagljivanje očiju. Ovo društvo nije krivo. Krivi su ljudi na vlasti, krivi su reality programi, kriv je prostakluk onih koji su na položaju, kriv je onaj koji je na vrhu države, a pokazivao je slike masakara i ubistava i pričao o tome kako se melju ljudi. On je kriv, krivi su ti ljudi oko njega koji su zapravo stvorili ambijent lopovluka i ubistava i nasilja užasnog. A ne može se reći svi smo krivi. To su te šarlatanske poštapice da bi između crnog i belog svi plivali u sivom. Ja sam se uvek tome suprotstavljala i svakoj relativizaciji zločina se suprotstavljam. Nismo svi krivi. Mi koji se borimo nismo krivi i mi smo žrtve oni koji su ovo napravili. Sad, pošto smo kod uzroka, znači ono što mogu da kažem kao stručnjak na osnovu onog što sam pročitala i videla, jer nisam dečaka lično veštačila i nemam pravo da to konkluzivno kažem, ali ono što sam mogla da pročitam i da vidim jeste da je
visoka verovnoća da je on apsolutno, ja ne bih rekla više ni sociopata, nego baš psihopatski karakter, znači karakter je u pitanju tog dečaka, karakter, bez obzira da li je inteligentan ili nije inteligentan, da li je darovit ili nije darovit, ono sad ne zanima više. U pitanju je karakter, malformacija, znači loše sklopljen karakter od ranog detinjstva, čim je mogao da bez ikakve emocije, bez ikakve, bez ikakvog kajanja učini takav stravičan zločin da devetoro ljudi liši života. I da, koliko shvatam, do dana današnjeg nije tu iskazao nikakvo žaljenje, kajanje, niti se bilo što. Čak je rečeno da nije imao izraz na licu. Znate, negde sam to pročitala, da nije imao izraza na licu kad su ga ispitivali. To je za nas jako bitan znak, za nas u struci psihologa i psihijatara je vrlo bitan znak kad kažete da neko nije imao izraza na licu. Ja se uvek, posle zločina učinjenog, ja se uvek to setim scene kad sam se sudila sa Igić Smiljom koja supervizira sve naše socijalne centre, jedna žena koja je potpuni mediokritet, ne znam kako je došla uopšte na taj položaj, a ona je bila mene tužila jer sam rekla da treba da bude u zatvoru na nekoj televiziji povodom otimanja dece za Barnevernet službu i tako dalje, čiji ona bila aplikant. Ona je aplicirala za taj Barnevernet u Norveškoj i sada brifuje ovde po socijalnim centrima kako se deca uzimaju i kako se kobajagi vaspitavaju. Sad to je duga priča, o tome neću ništa pričati, ali ona je tada tužila mene za uvredu časti ugleda, ja sam se sudila sa tom osobom, dobila sam je na sudu, pobedila sam je, ali zašto sam je uopšte pomenula, pošto je relativno beznačajna osoba, osim za vlast, za nas stručnjak je ona beznačajna, zato što u trenutku kada sam ja počela na sudu da vičem na nju, a to sam namjerno uradila zato što sam znala da neće biti veštačenja, pa sam indirektno izvela veštačenje, ja sam počela da vičem na nju, ona nije, kako je sudija primetila, ona nije imala izraz na licu, ni jedan izraz, ni mimiku, niti je pomerila, možda je bila pod pilulama, ja to ne znam, ali u svakom slučaju nije bilo nikakve gestikulacije, ničega što bi svedočilo o bilo kakvoj emociji. I to sam htjela da sudija vidi da nema nijednu emociju. A onda osoba koja radi sa decom, a koja nema gestikulaciju ni jedne emocije, dalje možete sami da zaključite. I to je, pretpostavljam, sudija i zaključila jer je presudila u moju korist. E zašto sam se setila te epizode? Pa zato što kad kažete, kao što su za ovog dečaka rekli, da kad je sve priznao, kad je rekao šta je uradio, kad je pozvao policiju, to je njegovo lice, kako kažu, bilo potpuno hladno, bezizražajno i bez jednog poteza. E sad vidjet ćemo kod veštačenja da li je on bio pod drogama ili nije. Ja to ne mogu da znam i ne mogu ništa o tome da kažem bez dokaza, ali po mojoj intuiciji on je to uradio bez ikakve narkomanije, jer ako je karakter takav, njemu droga za to nije bila potrebna. To je prosto njegova karakterna slika, da je takav bezosećajan, bez emocija. Na kraju, to će se dokazati sada, kad bude, ipak ćemo uzeti krv, vidjet će da li je bio pod nekakvim stimulancima ili ne, to će se sad vidjeti. Ja sam kod tog uzroka rekla, znači uzrok je to i s kojim pravom je taj uopšte otac držao te pištolje, gdje sada idemo dalje na uzrok, sa tog dečka se pomeramo za njegovu kliničku sliku, mislim da sam dovoljno rekla, s obzirom da ga nisam veštačila i nisam ga videla oči u oči, znači tu zadržavam rezervu, ali ovo što sam čula i što sam pročitala, ja mislim da je reč o psihopatskom karakteru, iako je dečak mlad, to je nešto što mi možemo da konstatujemo. Možda je to neka sociopatija adolescentska mogla da bude, obijači kola, lopovi i tako dalje, ali ovde je reč o mnogo, mnogo strašnijoj stvari. Devet života je u stvari on pogazio, tako da tu je nesumljivo reč o psihopatskom karakteru. I oprostite Mila, i 6 ranjenih, a od 9 ubijenih 7 je devojčica.
Da, i to ste dobro dodali i još pri tome se konstatuje da na spisku njegovom za ubistvo, ako je to uopšte njegov spisak, da je bilo mnogo više ljudi od ovih koje je ubio. Znači da je ispunio sve ono što je trebalo za taj dan da ispuni, ajde da kažemo njegovu normu, možda bi bilo i više mrtvih. Znači, tako biće mlado koje sve to isplanira, iscrta, napravi plan, planira to mjesec dana i tako dalje. Sada, znači on je nesumnjivo psihopatski karakter, nažalost, žao mi što moram da kažem mladi čovjek, ali to je to. E sada, šta se radi sa takvom, neću reći decom, sa takvim ljudima, ja sa takvim dečacima ili devojčicama? Pa on mora biti kažnjen, znate, ne možete mi sad reći, on neće odgovarati zato što nema 14 godina. On je napravio stravičan zločin. Staviti ga u bolnicu je također kazna. Znate, ne, sad ja ne govorim formalno pravno. Mene ne interesuje da će biti iza rešetaka. Ja nikom ne želim da ide iza rešetaka, ali on mora biti zatvoren u zatvorenom prostoru. Na psihijatriji u zatvorenom prostoru, barem neki niz godina. Znate, da se vidi da li je stvarno reč o karakteru, da li je reč o recidivisti. Jer ako je reč o recidivisti, on će izaći pa će ponovo ubijati. A kad je reč o recidivisti? Pa reč o recidivisti je baš kod psihopata. Psihopate su 90% recidiviste. A mi smo sad konstatovali da je on to karaktera. Ajde da kažem, zadržavam malu rezervu jer nisam oči u oči ga videla, ali po svemu ovome on jeste psihopatska struktura. Zašto i kako je takav postao, to je sad druga priča. Ali je takav. I ako je takav, onda je visoka verovatnoća da će da recidivira. A to znači povratnik, kako mi kažemo, da će biti povratnik. A ako je visoka verovatnoća da će biti povratnik, to znači da je visoka verovatnoća da će dalje da ubija. I sad, šta znači to neće odgovarati, jer nema 14 godina? On mora da odgovara. Zatvor, psihijatrijska bolnica je također kazna. To je jedna stvar. Drugo, opet se vraćam na ovo, pošto je bilo rečeno da ima 14 godina, sad kaže se da ima 13 godina. Ako je stvarno rođen 2009, on ima 13, to je matematička istina, to su banalnosti, jel? Ali je opet postavljam pitanje, koliko meseci ima? Ako ima više od 6 mjeseci, znači više od polovine, onda ajde da se postupa matematički pa da se računa da je već ušao u 14. godinu. Tako da mu taj psihijatrijski tretman bude teži, da bude već kazneni tretman, ali u bolnici, naravno u bolnici, on mora da se leči. Ako uopšte može sad da se leči, s obzirom da je mlad, inače psihopate se teško leče, odmah moram da kažem, jer je karakter u pitanju, a karakter je sklopljen, to je sklopljena ličnost. Razumete, to se jako teško leči ili se nekad i ne leči, ali pošto je mlad, možda može da bude neka dobra prognoza za više godina. Ali ne možete reći, bit će pušten kući, ne može da odgovara. On ne sme biti pušten kući, da ode kući. Drugo, kada je reč o uzroku, sad se vraćamo na te roditelje, koji također moraju biti veštačeni. Ja sam vidjela tog oca, to je neki lekar, to što je bio na dedinju lekar, to ni o čemu ne govori. To ne govori da je on dobar i stručan. Manjite vi to dobar stručan. Pri tome vidim da je otac neka mlađa generacija lekara. Kako je ušao to na to dedinje, to isto ne znamo. Tamo se ide po protekcijama. Ajde, dobro, možda je znao nešto iz svoje struke. Pa Bože moj, znao je i Mengele. Nije to sad, znate. On je mlađa generacija. Ništa ne mogu da okrivim tog čoveka, jer opet kažem, nemam na to pravo. Ali se treba, videla sam neko njegovo istupanje i videla sam da nema baš jasan nistagmus u pokretu očiju, znači može se postaviti pitanje i za tog oca koliko je zdrav, ali to opet nije sada na meni, to onaj ko bude morao da veštače, izgleda morat će i porodica da se izveštači, ne može to tako sad. A sem ako je otac pripadnik neke vladajuće partije, a postoji verovatnoća i da je to slučaj, pošto su to imućni ljudi, a ova vlast takve uglavnom vrbuje, dakle i to je velika, i to ostaje da se otkrije, znači istraga mora da se vrši, kao što mi je neki poslanik, posle jedne moje intervencije, jedan poslanik je rekao, neki nebitan u osnovi, jer svi oni misle da su bitni ako uđe u Skupštinu, rekao je, kaže, nema tu šta da se istražuje. I te kako ima da se istražuje, mora sve da se istraži, baš kriminološki, i ko je taj otac i kakav je otac po psihološkom i psihijatrijskom profilu
i kakva mu je prošlost i šta je radio taj otac i odakle ocu dva pištolja u vremenu kad je ova vlast razoružala naciju. Svi oni vojnici sa Kosova i Metohije su od 2000. godine do danas oduzimano im je oružje. Odakle sad ovima koji dalje imaju, jel, oružje, a i taj, koliko sam čula, taj otac ima legalno oružje od 2016. 2017. Znači, nije bio neki vojnik koji je ratovao na Košarama pa mu ostalo oružje, nego je dobio nedavno, ako je to tačno, da imao 2017. Znači, to mora da se otkrije. Odakle njemu oružje? Šta je on tamo? On se bavi tim streljanjem i tako dalje. S kojim pravom vodi dete na to vežbanje? Dečaka, nije on više dete. Dečak je odlično uvežbao. Znači, to je neko, nije to moglo tri puta da ide pa da uvežba. Ne, to su priče za jako malu decu. Taj je morao biti dobro vežban da bi tako bez greške gađao u srce i u glavu. Znate, to su strašne stvari i to mora sve da se istraži. Komu je majka, kakva je ona struktura, to isto anamneza majke, mora anamneza majke kad je u pitanju dečak koji je kriminalac, to bez toga ne može. Znači, ima tu mnogo toga da se radi na uzroku. A to je sve uzrok. Kakva je anamneza roditelja, porodice, njegova psihopatološka slika i koliko ja shvatam dati je socijalnom centru da to uradi. Molim vas, socijalnom centru, mi znamo ko su socijalni centri u Srbiji. Daj Bože da se u tom socijalnom centru nađe neki psihijatar i psiholog koji nešto zna. Daj Bože. I daj Bože da to prihvati taj socijalni neki radnik, odnosno taj centar. Jer socijalni centri su u Srbiji na jako lošem glasu. I kad mlado kriminalca date socijalnom centru, možete samo da očekujete da će da ga zaštite. S obzirom na to kakav je status, kriminološki status socijalnih centara u Srbiji. To je, dakle, pitanje uzroka. Sve to mora da se istraži. Još jednom da zaključim. Ukoliko istraga bude išla dalje, to znači da tog dečka i njegovu porodicu vlast ne štiti. Ukoliko stane negde na pola puta istraga, to znači da su zaštićeni od strane vlasti. Stvari su vrlo jednostavne i na to pozivam da svi budete pod budnim okom da to vidite. Ja imam intuiciju, možda će me prevariti ovog puta intuicija, ali moja intuicija je da njih štiti vlast, da tu porodicu štiti vlast i da su uhapšeni možda zato da ih zaštite. Sad ćemo vidjeti kako će dalje biti. Ako se to zabašuri, pa se ništa ne desi, pa niko ne bude, otac mora biti prekršajno kažnjen, ako ne krivično, mora biti prekršajno zbog tog što je dozvolio da Sinčić dođe do šifre i da uzme, ako je sve to tačno, i to treba sve istražiti. Znači, ako ne bude otac, čak ni prekršajno kažnjen, budite sigurni da su bliski vlasti i da ih vlast štiti. Također, u ovoj situaciji možemo da postavimo i šire pitanje, a to je zbog čega je na profilu tog dečaka, pazite, ja sam to pogledala, na profilu dečaka su nađeni satanistički znaci, zatim taj MK Ultra, znači Mind Control, Ultra su njihovi znaci, njihovi simboli, dosta toga ima kod tog dečaka. Tako da je moguće da je nad njim urađen jedan program. Znate, sa psihopatama se to vrlo lako odradi. Taj MK program koji je odavno ušao u Srbiju, ja sam o tome dovoljno pričala pa ne moram sad to da analiziram, ali evo pominjem da je taj program odavno u Srbiji, da tu postoje ljudi koji to rade na određenim bolesnim ličnostima koje su za to iskorišćene. Uvek, jel tako, to je, imate kod Sun Cua, to je u strategiji ratovanja Sun Cua, imate, to je taj čovek od slame, tako se to zvalo, čovek od slame, jel, na kome će se, ili ubistvo pozajmljenim nožem, tako su to zvali Kinezi, uzme se bolesna ličnost ili patološka ličnost, psihopatija je, mislim, deo psihopatologije, uzme se takav dečak ili odrastao, već o čemu je reč, i onda se nad njim uradi taj MK program i to je po mojoj intuiciji nad tim dečakom je rađen taj program. On je za nešto, ja sad ne smem dalje da zaključujem da ne bi ispala tu nekakva paranoidna slika jer mi nemamo dokaze, ali intuicija mi govori da je taj dečak za nešto upotrebljen. Pa o tome možemo dalje da razmišljamo u situaciji u kojoj vlast u Srbiji želi da razoruža ceo narod.
a žele da razoružaju narod zato što su svi postali svesni da su prodali Kosovo, da su lagali, da su sve dali. I po mom skromnom mišljenju, vlast se strašno boji naoružanih ljudi u ovoj zemlji i s pravom se boje. I kada znamo da se s pravom boje naoružanih ljudi, a ima ih puno, to su svi oni bivši ratnici, pa i ne samo ratnici, onda je verovatno jedna od strategija vlasti da se narod razoruža, odnosno da se napravi neki incident posle koga će biti lako razoružavanje naroda. Sad tu ću stati. Dalje ništa ne mogu da tvrdim konkluzivno i tu stajem. Znači, lansirala sam kao u kriminologiji, lansiram hipotezu radnu, pa dalje istražujte. To ćemo videti. U svakom slučaju treba razmišljati na taj način, jer nije jasno slika te priče, ne znam, bio je neko, bila je neka devojčica zaljubljena, nije bila zaljubljena, on je ovo, on je maltretiran, šikaniran i to su sve gluposti. To su sve gluposti. Ima, znate, taj stepen kriminaliteta da vi 9 života pogazite hladnokrvno, to ne možete opravdavati time da li vas je neko voleo ili vas nije voleo u školi. Imao je on roditelje, kako se kaže, ugledne, jel? Kad ova vlast kaže da je neko ugledan, onda i o tome možemo da pitamo šta je to. U svakom slučaju, bogate roditelje, nije sirotinsko dete, kažemo, još jednom ponavljam, nije zbog gladi pucao, nego zbog neke obesti. Tako da bih ja išla u tom pravcu da je nad njim ipak rađen neki program, da ne može to tako samo inicijativno, sad njemu je, ne znam, gledao je filmove, to da su deca gledala filmove, to je, jeste to, i itekako utiče taj reality program i grozni filmovi, nagon smrti koji vlada svuda, ljudi na vlasti koji pričaju o kobasicama i o ćevapčićima, o ceckanju ljudi, to su sve jezive stvari koje utiču na decu i na mlade. Međutim, da dođe do ovog stepena, da 9 života tako lako i bez griže savesti ubije, ja mislim da je tu nešto odrađeno nad njim i zato sam to stavila kao hipotezu da vidimo šta je tu bilo, s obzirom na one slike i one fotografije koje su nađene na njegovom profilu, a koje jasno govore o tim simbolima, da kažem, aj sad da kažemo satanistički, ima tu svega i svačega, ali to je u stvari taj mind control program, imate neke slike i simbole vrlo jasne i ja sam to našla kod teška tog. Znači, u tom pravcu također istraga mora da ide. I opet ponavljam, ukoliko ne bude bilo istrage i ukoliko se to na odjednom zabašuri i nije ništa bilo, pa postane, znate, ono, dođe blackout kao čutnja, nema ništa, budite sigurni da je onda sve to iskorišteno od strane vlasti i onda možemo da postavimo pitanje ko je to uopšte i organizovao. Za sada ne možemo da idemo u takvu paranoju, ali ako se desi da ne budete imali za mjesec dana jasne informacije o tome kakvu kaznu su dobili roditelji i kakvu kaznu je dobio on, ako se to negde tako zatrpa, onda budite sigurni da je to bilo, neću sad reći organizovano, ali svi će moći da zaključe koji su inteligentni zašto je ovo služilo. Moram da kažem da, evo zašto sam ja nisam došla kod vas, Dragane, jer danas sam bila dosta poremećena u nekim aktivnostima, došli su mi tu i neki prijatelji iz Francuske, jer i među tim devojčicama koje su ubijene ima jedna mala Francuskinja, u toj školi je bilo te dece mešane, tako da znači ima naših, koliko je bilo naših, 6 srpskih devojčica, 7. je Francuskinja, 8. je dečak i 9. je ovaj jadni čuvar koga sam i ja znala. Ja sam, kažem, to je bila moja stara škola, jer tako mi kad smo slavili, naša generacija kad je slavila eksperimentalnu srpsko-francusku školu pre ne znam koliko, pre par godina, mi smo se svi iz sveta vratili, neko iz Kanade, neko sa Zelanda, neko odavde, neko odavde, svi smo došli u tu školu. Našu školu i u dvorištu smo se držali za ruke u jednom redu kao deca iz onog vremena. To je bila proslava te naše 50 godina te škole, jel? U stvari našeg školovanja. Tako da ja tu školu, to je jedna od najboljih škola, možda je napad, ko zna, i ta škola je svašta pretrpela, to šta, ne znam, neki praznici koje je ona ustanovila. Opet kažem, ne može se ništa na školu bacati, sve te gluposti koje su uzete, ne znam, noć veštica i koje kakve budalašte, to sve uzeto od strane vlasti.
Ne možete vi školu da teretite kad imamo ministarstvo prosvete. Oni o tome odlučuju koji će praznik deca da praznuju. Znate, ne možete vi školu. To morate, to je vlast unela te elemente bolesne, patološke. Da li sa zapada, ovo puta sa zapada, ali ima i sa istoka. Ima, znate, to zapad, istok. Kad je reč o patologiji i kad je reč o nagonu smrti, ljudi, nema to zapad isto, to je ili odbiješ ili primiš. Ako primiš, onda nije ni zapad isto, onda je u tebi. Ako odbiješ, znači jači si i ne daš. Jer znate šta, što kaže ovaj jedan momak na mrežama, bilo je, kaže, američkih filmova i u mom detinstvu, pa nismo to radili. Pa da bome, zavisi koga to probije, a nekoga ne probije, neko se odupre. Ima ljudi koji su provodnici za zlo. Kao što imate sad u Americi DeSantisa koji uvodi smrtnu kaznu za pedofila. Znate, imate vi u svim zemljama ljude koji se bore protiv zla. Tako da jeste to de facto došlo iz američkih tih gradića. To je fakticitet. Mi govorimo o tome zašto to zlo i ta patologija i taj nagon smrti, zašto to uđe u ljude, zašto mi to prihvatamo. Nije ni važno odakle je došlo, nego zašto smo mi to prihvatili, zašto smo mi to introjektovali, zašto je to postao deo nas, a zašto neki ljudi to ne prihvataju i bore se, ka, evo, mi se borimo, neću. Ja sam živjela na tom zapadu, pa nikad to nisam prihvatila. Znači, ta priča zapad isto, pustite to. Mi smo došli sa zapada pa pričamo o zlu, jel tako? A ovde su neki nisu privirili na taj zapad i slave te razne gluposti, znači u njih je ušlo zlo. Slabe su ličnosti, ušlo je zlo u njih. Dobro, tu smo rekli o uzroku, sad postavlja se pitanje šta dalje. Tako, to je pitanje šta ćemo mi dalje da radimo u ovakvoj Srbiji kada vi imate slučaj pre nekoliko dana, pre ovog užasa, imate slučaj Evice Umetić, koju sam takođe dobro znala, mi smo je malo i pomagali, to je jedna devojka koja se jako mučila sa socijalnim centrima, ona je živjela u Sremskoj Mitrovici. Žrtva je bila i hraniteljstva i odbacivanja od porodice i hraniteljstva i socijalnih centara i sudova i advokat, ne zna se čija sve nije bila žrtva. Toga jutra, evo sad će jedna emisija njoj biti posvećena, pa ćemo govoriti ono što znamo. Toga jutra izašla iz socijalnog centra i kako je izašla, ona se uputila na most i skočila sa mosta. Mi imamo ovde jedan ogroman broj suicida dece i mladih ljudi. Užasan. A kako objašnjavate novo masovno ubistvo u okolini Mladenovca i Smedereva? Ono što treba znati to je da u periodu adolescencije, da li je sad adolescencija ovog tipa 13 godina ili produžena adolescencija sve do 30. godine, otprilike, to što treba znati jeste da u tom periodu postoji ta takozvana vršnjačka identifikacija koja je jako snažna. Znači, ajde da kažemo dečaci, devojčice, da ne kažem deca, u tom periodu se ne identifikuje sa roditeljima, niti sa učiteljima i ti autoriteti za njih više nisu bitni. To je jedan period u razvoju kad se identifikuju međusobno, jedni sa drugima. Što znači da će sad u ovoj nesreći, u ovoj nevolji biti veoma jaka identifikacija sa vršnjakom kod sve dece koje imaju te sociopatske sklonosti. Ja ne znam koliko ih ima, nažalost ima ih, vidimo. I oni sada se svi projektuju i lepe se kao muve na onu lepljivu traku, sad se oni javljaju, znači, sad se oni javljaju, jer oni se sad identifikuju sa drugarom i sa tim uzrastom. Tako da imamo, vi ste videli na portalima, evo imate sada Kosta Kralj, ima već Kosta Kralj, ja sam to stavila na moj Facebook, ima već 30.000, više od 30.000 lajkova, kako se to sad kaže, znači više od 30.000 sviđanja. Ima rečenica da je dečko bio, da je on John Wayne, da je on, ne znam, neprijatelje poubijao i tako dalje. I postoji ta vršnjačka identifikacija koja je vrlo snažna. E sad, ta deca su prevarena i tu su veoma kriva, ja kažem, deca, ti mladi ljudi. Mada ovaj mladić iz Mladenovca, on ima 21 godinu. To je produžena adolescencija. Produžena adolescencija sve do 30 i neke, a sad, s obzirom na sazrevanje koje sve sporije, možda ide kod muške dece i do 40. godine. Tako da to nemojte uopšte gledati. Postoji fiziološka i postoji godišnja fiziološka i mentalna starost.
To su tri tipa starosti. Mi sad govorimo o mentalnoj starosti. Neko možda ima 30 godina, ima mentalnu starost neko ko ima 12 godina. Tako dakle, to je u našoj nauci vrlo jasno sve pokazano. E sad, šta sam htjela da kažem? Medija su veoma kriva, zato što su medija obmanjivala narod, davala razne dezinformacije, zato što vole senzacije, pa su davali razne kontradiktorne i dezinformacije, a isto tako ja sam primetila da su pokušavali da minimizuju čin ubice, da kažemo čin ubice, jer taj dečak je ipak ubica, to moramo reći, tako što se stalno se pomerala ta godina kao ima manje godina, pa ako ima toliko koliko ima, onda zašto je pisano 14 godina u početku? Mada, kažem, ja sam to objasnila, to je verovatno reč o 2-3 meseca razlike i to sam objasnila zašto o tome ne treba uopšte više dalje pričati. Ali vidite vi slike koje su izašle o tom dečaku koji je ubio, to su slike kad je imao 7 godina, a on ima sada 13. Znači, zašto je stavljena slika od 7 godina? Da bi izgledao slađi, mlađi, da se sažaljevaju ljudi, da on nije kriv. Molim vas, on ima 13 godina. Ja sam videla njegovu sliku dok nisu zatvorili neke profile u 13. godini. Ja znam da ne može da se pokaže, onda neće da pokažu lik, jel tako? U redu je, pa zacrnite lik. Ali mora da se vidi jedan vižljavi dečak i ispružen, što bi se rekao, kriv kao kifla, visok, sa kratkom kosom koji uopšte nije mali, niti onako sladunjav, ni mali kao slika koju su pokazali. Znači, pokazali su nerealnu sliku da bi izazvali emocije prema dečaku koji je ubica. Umesto da izazovu emocije još jače prema ubijenima, prema žrtvama. Znači, tu su medija kriva. Trebalo je da, ajde s tim da završim, trebalo je da pokažu sliku sadašnjeg momka od 13 godina i da mu naravno zatvore lica, da se ne vidi lice, ali da se vidi i konstitucija, da je on vrlo, vrlo već, kako da kažem, odrastao, razumete? A oni pokažu sliku kad ima 6-7 godina, evo mali, jadan, nije znao šta radi. Znači, to je medij, nešto postoji u medijima što po mom utisku u stvari će štititi počinitelja. E sad, zašto i kako, to ćemo videti. Ono što ste me vi pitali jeste zašto će se ovo sada lančano verovatno dešavati. Nažalost, ja ne smem da kažem da će se dešavati, jer to svi želimo da sprečimo, ali treba biti pripravan upravo zato što postoji snažna identifikacija sa drugovima ili drugaricama u tom uzrastu. Kada, pominjem, po našoj nauci autoritet nisu ni roditelji, ni profesori, ni učitelji, nego vršnjaci. Znači, oni će sad jedni sa drugima da se podupiru. I može da se desi da sav taj deo patološkog odrastanja i sva ta deca, u stvari mladi ljudi koji nisu imali adekvatna detinjstva i koji su pod programom nekim, da se oni sada svi isprojektuju i da se svi tu lepe i da svi klikuju, lajkuju i tamo udaraju na ta sviđanja, jer se oni sad identifikuju. Neki to rade naivno, jer zaista misle da je on neki heroj, da je bio mučen, da je bio... E sad to zato ti kažem da treba da se izvrši prava istraga, da se vidi ko govori istinu. Da li govori istinu oni koji kažu da su ga šikanirala druga deca ili oni koji kažu da je on bio uglađen, odličan đak, štreber, kako oni to kažu, koji u stvari nije bio maltretiran, nego je on maltretirao druge. Sad znate da vam kažem jednu stvar, svaki počinitelj zla ima neku svoju, je žrtva u nekom smislu reči, ja to ni malo ne negiram, ali ovde je samo pitanje kantara, ovde je pitanje vage, ko je veća žrtva. Znači, veća žrtva su ubijeni. I pošto su veća žrtva ubijeni, ne treba da mnogo dajemo na akcija nad žrtve počinitelja. On je svakako žrtva, svaka patologija je žrtva. Međutim, sad mi moramo moralno da sudimo. On je počinitelj i onda ne možemo bacati etiketu žrtve na njega, nego na one koje je ubio. E sad, šta sam htjela da kažem? To sam rekla i od početka i ovo bih dodala. Meni se čini, ja ovde prepoznajem neke delove iz Monarh programa, to je, rekli smo, MK Ultra, sad nećemo reći Ultra, ali možemo da kažemo Search, pošto se sad tako zove, jel? Odnosno tako se zove od kako su specijalne službe, agency američke prestale to da zvanično rade, mada nikad nisu prestali. Ja sam rekla da taj Mind Control program nikada nije prestajao, da se on radi samo pod novim oblicima. Mi smo sad daleko,
ispred toga sa novim tehnologijama, masovno to danas se radi, radi se daljinski, ne mora više kao nekada, radi se danas vrlo lako daljinski. Ono što, i to ću ja objašnjavati narednih dana, ja sam o tome dovoljno pričala, ljudi me baš po tome i znaju, jer sam jedina govorila da u ovih 3 godine bio u stvari MK program. E sada imamo nastavak tog programa na drugi način. Ja ovdje prepoznajem momente monarha, sad ćemo vidjeti da li ima iz programa Bluebird i artičoke, to bi bilo sa drogom i hemikalijama, ali treba se da se vidi analiza krvi svih tih koji su počinitelji i ovog dečaka i ovog sad posljednjeg u Mladenovcu. Oni moraju biti uhvaćeni na analizu krvi odmah da se vidi da li su drogirani. Ako nisu, onda nije u pitanju taj program, nego pre svega elementi, moram da kažem, elementi monarha. A to je program koji radi sa ritualima. I to obično sa krvavim ritualima. To je danas vrlo dostupno deci. Mislim da je ovaj prvi dečak čak bio i pod nekom individualnom obradom. Ali kako sad, samo ipak moram da ponovim. Svi dečji programi moraju biti revidirani. Mora se vidjeti šta deca radi, šta uče, koje praznike slave. Znate, recimo ta noć veštica mora se izbaci. Bez obzira što to deluje naivno, to deluje naivno jer, znate, kao veštice su slatke. Međutim, kad vi kažete veštice su slatke, znate, to je ta relativizacija zla. Dete se seti šta je u detinjstvu čitano, šta mu je čitano u nekim bajkama ili je već video i tako, da su veštice kuvale decu. Znači, veštice su slatke, ali slatke su, ali seti se tih stvari, jer to je u našim bajkama, ne našim, nego u svetskim bajkama. Pero, francuski naučnik, je u 17. veku rasporedio sve bajke, indoevropske bajke koje su veoma drevne, stare. Svuda je zlo pobeđivalo dobro. A šta je bilo zlo? To su bile te, upravo te zle žene, veštice, veštaci razni, muški, oni su kuvali decu, spaljivali decu i sad vi, to je arhetipska slika koja stoji u toj deci, a sad imate praznik vesele veštice i one su sad slatke i ajde da se igramo. Ne može to tako, relativizacija zla nije moguća. Ili recimo posljednja izreka, borimo se protiv diskriminacije, Satana je diskriminisan, treba i njemu dati pravo da se izrazi. Znate, to je ta relativizacija zla koja je, o tome sam govorila u moralnom delu, etički kad smo pričali, koja je jednostavno nedopustiva. Vi zlo ne možete da relativizujete. Znači, zlo je, crno je crno, belo je belo, nema sivog. U životu smo mi jedno i drugo, ali ne smete te sadržaje davati relativne deci. Znači, to sad kažem, jako je naivno, takvi praznici, moramo vidjeti šta deca slave, te takvi praznici moraju biti izbačeni, žigosani, mora biti objašnjeno deci da to ne, da je to samo reminiscencija zla, znači nemamo tu šta da uživamo, da se igramo u tome. I onda pogledati te sadržaje školske, šta oni zapravo rade, kako je to obrazovanje. Ovo je vrlo bitno, znači borba na makro i borba na mikronivou. Borba na mikronivou jeste da se pročešljaju svi programi za decu i da se ukinu svi ti praznici koji su igra sa satanizmom. Zatim, gde su službe, službe moraju da uleću u programe te koje deca gledaju. Znači, to je takozvana internet sigurnost. To je kod nas potpuno zakazalo, niko ništa ne radi. Mi smo 3 godine unazad bili svi cenzurisani na internetu koji smo govorili istinu o nekim medicinskim stvarima. Znači, može se i tekako uletati i cenzurisati, a sad kad su u pitanju ti deči pogubni sadržaj, to ne rade. Oni to moraju da rade. Moraju da uleću i da zatvaraju te patološke profile. To, molim vas, to svaka služba, svake zemlje bezbednosne može da uradi. Adolescenski profili moraju biti nadgledani. Žao mi je, jer ja sam se borila za slobodu i štampe i medija, međutim u ovakvoj situaciji to mora da se nadgleda. Roditelji moraju da idu na posebne kurseve kako da nadgledaju šta deca gledaju na internetu. A da ne pričamo, ja sad govorim o internetu, ali da ne pričamo o inače stvarima šta roditelji moraju da znaju i ko mora da ih obučava. Ne bar neverne psiholozi, nego mi, stara garda koji stvarno znamo nauku. To je borba na mikronivou. Borba na makronivou jeste da Srbija, ako sutra ova vlast padne i dođu neki, ne znamo, možda normalni ljudi, otkaže sve te satanističke programe koji dolaze iz sveta. To se mora otkazati, to se mora se prosto reći, ne treba nam to, kao što je uradila Rusija.
Da se razumemo, u Rusiji ima mnogo loših stvari, ja nikad to nisam poricala, ali ima i dobrih. Oni su recimo rekli, što se tiče tih medicinskih preskripcija kojim se nameću, rekli su stop, to nama ne treba, imamo svoju medicinu. Nećemo vaše naznake i vaše naredbe da uzimamo. Znači, taj stav mora da zauzme Srbija, jer ponavljam, ono što sam videla je užasno, a pre svega se odnosi na decu. To je makroborba, znači neki minimalni suverenitet zemlje, a mikroborba je ovo što sam rekla, revidiranje svih dečijih programa, ukidanje svih praznika koji slave satanizam, pa makar to bilo i kreativno, kako oni kažu, to je, kaže, kreacija, razvija maštu deci, nema te mašte koja se igra sa đavolom. To je, znate, to je moralna priča, zoroastrizam je još rekao, zlo je zlo, a dobro je dobro, nema brkanja, ljudi, nema brkanja, ne možete da se igrate sa zlom. Igra sa zlom je bila ono kad su pravili, kako se zove, te američke gde stave, ne znam, leš, pa igraju se sa lešom, pa kažu to je performans. Pa nema igre sa zlom, to je nekrofilija, to nije performans, to je nekrofilija. Prema tome to mora da se apsolutno izbaci ta relativizacija i naročito slikovna, ikonička, jer ti slikovni, ikonički rituali su deo monarha. Izuzetno jaki. Danas ne mora da se radi, danas se to radi daljinski. Pri tome ima tu i raznih drugih sredstava kako se radi daljinski i elektromagnetski i tako dalje, ali sad za to nemamo vremena. To bih samo rekla. Ja sam u ovome što se dešava prepoznala oblike tih programa koji su eto dalje na delu. Znači nikada nisu prestali, a pogotovo nisu prestali u siromašnim zemljama kako je Srbija. To se radi s polja, ali ovde postoji dosta ljudi koji su se primili i koji to dalje razrađuju. Dakle, krivo je ministarstvo. Krive su institucije koje dozvoljavaju da deca gledaju takve stvari u školi i da slave takve praznike. I onda ne možete optužiti samo školu, znamo ko to naređuje. To mora da se uradi i naravno da se postavi ekipa pravih stručnjaka, evo to ćemo upravo mi raditi, ove kolege koje su se meni javile, da se radi terapija sa decom, ozbiljna terapija, jer će biti lančana reakcija. Lančana reakcija je posljedica normalne dečje ili mladalačke, da kažem, identifikacije na tom uzrastu. Oni se identifikuju sa dečakom koji je u dobrom delu medija predstavljen kao pogrešno, predstavljen kao žrtva. Jadan on se osvetio nasilnicima. Ja imam jednog bivšeg pacijenta koji se meni javio, nisam mu ništa odgovorila, koji je rekao, zar nije uradio herojski, osvetio se onima koji su ga mučili. Molim vas, morat ću tog dečka ponovo da obrađujem i da vidim šta znači to, koga je mučio, ove devojčice što su ubijene. Znači, medija su kriva, jer su predstavljale malog dečaka, odnosno odraslog momka kao malog dečaka, nevinog i maltretiranog. Možda on jeste bio maltretiran, da se razumemo, svaki kriminalac je u stvari žrtva. Ali sad je bespredmetno govoriti o njegovoj žrtvi kad ima mnogo većih žrtava. Razumete, ovo je odnos proporcija. 9 života je ugašeno. Nećemo pričati o njemu kao žrtvi, nego da vidimo da li će nove žrtve da budu. Tako da mora da se, znači, policija u stvari najmanje zna. Stručnjaci treba da uzmu stvar u svoje ruke, da se radi preventivna, profilaktička psihoterapija sa decom u svim školama, ne da se čeka ubistvo, nego da krene to odmah, da stručnjaci uđu i da rade tu terapiju, ali pre toga moraju ovi praznici i ove gluposti da se zabrane. A tu je ministarstvo krivo. Tu su krive institucije koje su dozvolile da Srbija kopira mimetistički te razne patološke stvari iz sveta. To je ono što da, danas je, da danas je, da, danas je ubijen jedan policajac, između ostalog, i njegova rođena sestra. Pa, pazite, u aktima nasilja ubića svako ko predstavlja autoritet. Tu nema više, znate, to kad lančano krene zlo. I ta serija, pazite, sve serijske ubice u istoriji koje je proučavao kriminalistički, a mi smo morali jedno vreme, sve serijske ubice su bile uzori za razne psihopatske strukture koje su se na njima osnažile, identifikovale sa tim agresorom, javljale se, projektovale se i onda su nastajali novi odredi.
Znači, to je jedan fenomen koji je, kako da kažem, u ovoj bolesti taj fenomen je psihološki učestao i normalan. To se tako dešava, mislim, normalan u smislu da se dešavalo faktički. Znači, vi sad morate očekivati lančanu reakciju zbog vršnjačke identifikacije. On je sada njima idol, onima koji su naravno poremećenog razvoja bili i koji nisu dovoljno pod kontrolom. Prema tome, ne može se očekivati da će biti jedan takav slučaj. Čak su naivni ljudi koji su mislili, eto, desilo se, Srbija plače, pa nikad više. Šta znači to nikad više? To su nekompetentni ljudi. Pa zna se da posle ovakvih stvari kreću lančana ubistva. To jeste bio cilj, očigledno, da tako se i razara nacija. Pustite nekoliko bolesne dece, evo to vam je čovek od slame o kome govorim, zloupotreba, upravo taj program koji zloupotrebljava bolesne ljude i postiže cilj da krene ovaj obračun u čitavom narodu. Znači sada mora, opet ponavljam, preventivno ekipe da idu po školama, preventivno, i da bez obzira da li se desio u školi nasilje ili nije, da se puste određene edukacije, da oni pre časova sa decom razgovaraju. Prosto mora da uleti taj program. I to psihijatrijsko-psihološki program. I ništa drugo, to je jedino što može nekako da otrezni tu decu i to moraju da rade jako kompetentni ljudi, a ne ove varne verne službenice i ovo što je ušlo po socijalnim centrima, to ne. Oni niti šta znaju, drugo, oni su i krivi kako da kažem, za prihvatanje i adaptaciju tih programa. Sad se mora vratiti prava nauka o deci i to moraju u svim školama da rade sa decom časove, u stvari taj psihoterapijski rad grupni, jer to jedino može tako, jer šta grupno ne može, to je razred, puno ima dece. I to treba odmah krenuti, odmah, dok se ne dese nova ubistva. Da se spreči, kako da kažem, gratifikacija adolescentska u identifikaciji sa, po znacima navoda, herojem. Jer je pogrešno, medija su kriva, pogrešno su pisala da je on mučen, da je maltretiran. To nije smelo da se piše. To uopšte nije smelo da se piše. Čak i da jeste, on je usmrtio 9 života. Ne možete stavljati slatku sliku nekoga ko je kao kobajagi žrtva. To se jednostavno, bilo je jako mnogo tih, kako da kažem, medija vole te razne fascinacije, eto tako, puštali su jednu vest, drugu vest, treću vest i onda su sludili ljude. To se radi samo u društvima nezrelim. Ovo su ozbiljne kriminološke stvari i ovo je moralo da se drže pod bravom dok se sve ne ispita. I porodica i taj dečak. Biće takvih dečaka, nažalost, još. Mislim da je nad ovim koji je prvi izvršio, taj KK koji je prvi izvršio ubistvo, mislim da je nad njim rađen i lični program. Mislim da je on i pojedinačno obrađivan. Ali ova druga deca su daljinskim putem u programu Monarh, evo to odmah mogu da vam kažem, a dalje bit će prilike da objašnjam kako oni sve to rade. Sad su im sve mogućnosti digitalne i nano na raspolaganju da to rade. Da, znači, ne moraju više da zatvaraju ljude i da njima rade eksperimente. Sad se to radi veoma lako, daljinski. I evo, to je velika opasnost za ovu zemlju. To je opasnost za sve zemlje. Sad je pitanje koliko ćemo biti slepi učenik raznih patologija ili ćemo jednostavno, kao što je Ruska Federacija u ovom trenutku, jeste, imaju taj tragičan, grozan rat, ali su neke stvari jednostavno zabranili, izbacili te ljude iz zemlje i ne dozvoljavaju da to prodaju. Tu mora da se uradi ozbiljan rez i za to su najkrivlji ljudi na vlasti i po ministarstvima. I samo da dodam, u tom programu imate, znači, nekoliko tih programa koji su postojali i koji, kako ja tvrdim, nikada nisu prestali. Iako se Bill Clinton izvinjavao i rekao da su prestali to da rade, nikada nisu prestali ti programi, to narod mora da zna. Ovde imate Alfa, Beta, Dita i Z program i mogu samo da kažem da ono što se meni čini da su ovde elementi Z programa. To je program indukovanog samoubistva i, kako da kažem, negovanih ubica. Nešto se stvarno dešava sa našim narodom, pogotovo sa ovima mlađima koji ne mogu to da izdrže, nemaju još valjda mehanizme odbrane da bi se borili protiv tog velikog zla u životu i evo izvršavaju samoubistva. Skaču sa prozora, sa balkona ili ubijaju kao što je ovaj dečak uzeo pa ubijao. Znači, to je sad pitanje šta dalje, kuda dalje, kakva je ovo zemlja, gde ovo ide i koga sad ovde treba, šta ovde mi moramo da uradimo da se to zaustavi. Naravno, svi se slažemo manje ili više u tome
da su krivi i reality programi i ove medijske užasne stvari koje vidimo od jedne prostačke i kriminalne vlasti koja to dalje gura, igraju se sa nekakvim pištoljima, slikaju se te njihove prostitutke i kurtizane, drže pištolj u ruci, videli ste one slike, one misle da su lepe, da su zanimljive, to je sve užas. To je užas, to nije polusvet, to je jedna kriminalni mulj koji Srbija mora da odbaci. Ali umeđu... Milo, prostite, vidimo da niko nije podneo ostavku iz vlasti zbog ove tragedije. Pa to je naivno, Dragane, očekivati da će neko od njih da podnese ostavku. To je naivno očekivati. Dobro je što su to ljudi tražili, ali pazite. Znači, ni ovolika oni... tragedija ne može u njima da provodi to zeno morala za ostavku. Tako ispada. To tako ispada. Nema, pa tu nema, pre svega oni nemaju ni ono, u nekoj drugoj zemlji, isto možda kriminalnoj sredini, ali po defaultu bi podneli ostavku. Ili ko zna šta bi bilo ili bi ih neko sredio, vidite da su oni tvrdokošci, da je to jedna sve, pa to je taj svet koji, zato mi imamo ovaj fenomen što su oni takvi, oni su dali sliku tih užasnih tvrdokornih psihopata koji se ničega ne lišavaju, nemaju trunke emocije, beskrupulozni su. Ja sam pričala vama o tim profilima, analnim profilima, kako to izgleda u psihopatologiji, to su te sadiste, jako surovi ljudi prema svakome koga doživljavaju kao siromašnijeg i nižeg, a ponizni i ljigavi prema onima koje doživljavaju kao više od njih, kao naredbodavce, znači to je uvek ta gore-dole dinamika. Oni su bez trunke, kažem, emocija, bez empatije, bez samilosti, bez osjećaja krivice. To je najgori mogući profil i mi sad takve ljude imamo na vrhu države zahvaljujući prilično velikoj kliničkoj nekulturi našeg naroda koji to nije dijagnostifikovao na vreme. Jer takve ljude treba sprečiti da se popnu u vlast dok su još na prvom stepeniku. Većina to nije mogla da vidi. Našu struku, znači psihologe i psihijatre su izbacili, tako reći. Bar nevernet sistem koji je ušao u Srbiju preko eto, tih raznih, kako se to sad kaže, briefingovanja preko te neke Igić i njenih saradnika, to su ljudi koji su doneli neki sasvim novi program vaspitavanja dece koji je izbacio pravu nauku o deci i o mladima, nauku o duši, da kažem. Oni su izbacili to. Meni je Dragan Vulević, neki savjetnik po tim socijalnim centrima, 60 godina savjetuje. Evo ga i dalje je savjetnik. To je onaj čovjek koga vidite na televiziji Happy sa crnim naočarima, nikad ne skida te naočare sa očiju, boji se nečega. To je taj čovjek koji je mene na televiziji napao i rekao šta se mene tiče što je Mila Alečković psiholog ili psihijatar. Šta se to kaže nas tiče? Nama to nije, hteo da kaže, nama to nije potrebno. Šta će nama ta struka uopšte? Po čemu je, kaže, to bitno? Znači oni negiraju činjenicu da smo mi ti koji pravimo zakone o psihologiji dece i mladih. Jer mi znamo šta je ta nauka. To nije igra. To nije... praktična žena. To su ozbiljne naučne studije neurologije, biologije, psihopatologije, dečjih neuroza, dečjih psihoza, rada sa decom, kognitivnih postignuća, kako se inteligencija razvija, gde staje, zašto staje, kakva je klinička slika, kada dolazi do bolesti, kada dolazi do akutne psihoze, kada se strukturira psihopatska ličnost, beskrupulozna ubica, eto, jel? To su ozbiljne studije, to je ozbiljna nauka, oni su to izbacili. Izbacili su potpuno iz svog programa i uveli su ove bar nevernet programe za decu, baš za decu, kažem, jer to ide sad tako, jel? Da nema više naše nauke, oni znaju šta deci treba. Taj program vaspitavanja dece koji je izbacio pravu nauku, a to znači ozbiljnu nauku, nas koji to radimo decenijama, oni su ovo napravili, oni sad prave te dečje ubice. To se sad zove, ima jedna kategorija koja se, pošto ja predajem i taj neurološki deo, ima jedna kategorija koja se zove autističari visokog nivoa. Pazite sa to. Autističari visokog nivoa. Mi svi znamo da je autizam psihoza, da li dečja ili odraslog doba, ali to je psihotično stanje. Posebna priča su dečje psihoze, dečji autizam. I to su ozbiljne autodestruktivne bolesti, imate strašne slučajeve da dete je autistično, lupa glavom u zid,
pravi autodestruktivne radnje, samo sebe ubija i tako dalje. To je jedno ozbiljno psihotično stanje i neurološko i psihološko sa kojim se radi. Međutim, ovo sada, ova nova kategorija koja se zove autističar visokog nivoa, to nije taj autizam koji mi poznajemo iz patologije, nego je to nešto što se nudi za program dece, da mi radimo na tome da stvaramo takozvane autističare visokog nivoa. A sad kad bi me neko pitao šta je to, to su deca, sad namjerno kažem deca, koja su jaka u logičkim operacijama ili dobro rade na internetu ili IT sektor, jel, kao mali. Međutim, radi se na tome da nemaju ni jednu emociju. Pazite sad, to je jedan profil koji se sada gura i nama se kaže vaspitavajte tako decu, to je najbolje. Oni će biti, to kao mali Bill Gatesovi. Evo, imate Bill Gatesa koji nije glup, ne može se reći da je glup, ali to je čovjek bez i trunke emocije, bez trunke empatije, bez trunke osjećaja za ljude. On je, naravno, lažni dobrotvor. Ja sam rekla, to je veseli nekrofiličar, to je moja dijagnoza njegova. Videli ste kad voli da priča o smrti, oduševljen je kad priča koliko ljudi mora da umre, koliko će ljudi da reducira, šta će sve da radi. Znači, to je jedan ludak, rekao bi narod, a mi ćemo reći jedan psihotičar i ima dobru potku psihopatsku. To je čovjek koji nije glup, ali nema ni jednu emociju. Malo sad uprošćavam. E sad, to je taj profil koji oni žele da naprave kod male dece. Da ta deca budu kompetentna da rade na računaru, znači da ne budu baš glupa, ne možemo da, ne da ih smeštamo u Sremčicu gde su idioti, ovi kreteni, moroni i debili, nego da budu prilično inteligentna ta deca, ali da nemaju ni jednu emociju. To je profil takozvanih autističara visokog nivoa. I sad kad vi pitate, dobro, a zašto vi to? Kaže, pa to je dobro za budućnost, jer imat ćemo performativnu decu, a neće gubiti vreme na emocije. Pazite, to je stravično. I to je jedan profil koji se sada u svetu gura. Gura se, pravi se, kako da kažem, pravi se programi za decu koji će napraviti to od dece. I mi, stara garda, koji, ne mislim po godinama stara, mada naravno nismo ni toliko mladi, ali hoću da kažem, mi koji smo se školovali, specijalizovali, se 15 godina specijalizovala, radila sa slučajem, mi koji kažemo da nema odrastanja dece bez emocija. Ja koja dajem studentima uvek literaturu, René Zazo, biolog francuski, bio je i psihoanalitičar, ali pre svega biolog, knjiga se zove Poreklo ljudske osjećajnosti. Ja kažem obavezno to da pročitate, obavezno, to vam je prvi stepenik, dalje dolaze druge knjige, tu svi da pročitate, da vidite da i ljudsko biće, i pače, i mače, i kuče, i majmunče, ako nema emocije, postaje monstrum. Mi vaspitavamo decu na drugi način i oni su sada u tom novom programu hteli prosto da ponište tu našu nauku, da nas sklone. To su te reči tog Vulevića koji je ispod mediokriteta, ali on sebi dozvoljava da jednom doktoru nauka kaže šta će nama vaša nauka. Razumete? Znači, oni guraju taj program koji će od dece napraviti. Evo, to je ovaj dečak. To je, opet moram da stavim rezervu jer ga nisam lično videla. Pa sve govorim pod rezervom. Ali, recimo, to je to. On je performativan. On nije nigde promašio. On je tačno gađao u srce i u glavu. Znači, 100% pogodak. Nema ni jednu emociju posle toga. To vam je taj profil. I onda pričamo da li je bio darovit ili nije bio darovit. Profil takozvanih autističara visokog nivoa, kako se to sad zove, je monstruozni. Monstruozni. Ako se pravi kao program za decu. A oni to sada rade. Jer žele da izbace našu nauku. I to je ono sa čim se Srbija suočava, s obzirom da imamo nekompetentne, nestručne ljude na vlasti koji to ne mogu ni da prepoznaju. Pogledajte vi ko su ministri u Srbiji, kako oni znanje imaju o bilo čemu da shvate šta ja pričam. Ja mislim da svaki vaš gledalac i slušalac će shvatiti šta ja govorim, ali oni neće. Oni nemaju ni kognitivni, ni intelektualni domet da shvate šta ja govorim. I u tome je problem. Što vode Srbiju ljudi koji su ispod intelektualnog nivoa da razumeju šta mi pričamo, a kad nešto na bodu, što bi se reklo, onda se zainate jer su zli, znate, imaju taj motiv da se svete nama naučnicima i onda ne damo to, nego puštaju sve ove programe monstruoza za koje su doduše dobili i novac, verovatno da je i korupcija u pitanju.
Tako da mi sad moramo da se, znači imamo uzrok, imamo posljedicu i imamo pitanje šta dalje. Kuda Da. dalje sa brojnim suicidima, samoubistvima dece i mladih u Srbiji? Šta ćemo dalje? Kako ćemo da rešimo to? Ja mislim samo time da ovi svi moraju biti pohapšeni koji su na vlasti u jednom trenutku i moraju biti spaljeni svi ti udžbenici za decu koje sada prave, koji su stravični. I ono što se danas radi i da se napravi totalno jedan nov program, i evo ja sam to, vi znate da sam najavila to kod vas, to ministarstvo za decu, nije u pitanju ministarstvo, nego smo mi to tako nazvali, u stvari program pravimo za neko buduće ministarstvo, buduće Srbije, i mogu da vam se, eto, pohvalim da mi se već jedan veći broj kolega, psihologa i psihijatara javio, da stupe zajedno sa nama da rade, i sad smo već jedna grupa koja će uskoro izaći javno. Sad to samo kažem, znači postigli smo taj uspeh, javili su se ljudi, inicijativa je dobro prošla, što znači da još uvek ima briljantnih stručnjaka u ovoj zemlji, da ne moram uvek da pričam samo o tim stranim kolegama gde sam se školovala, nego imamo mi ovde izvanredne takođe ljude. Javili su mi se i napravili smo jednu grupu koja će sada uskoro da stupi na scenu, tu su i psihopatolozi i psihoterapeuti i oni ljudi, psiholozi i psihijatri, oni ljudi koji su se zaista školovali nekada, ozbiljno su se školovali, ova zemlja imala briljantne programe nekada, briljantno školstvo. Mi smo ko konji trenirani, ja kad se setim tih mojih studija, to je bilo pre mog odlaska u Francusku, onda sam posle morala ponovo da studiram, ali to je bilo briljantno. Mi smo do, meni su u Francuskoj kad sam došla rekli, pa vi znate i istok i zapad, vi znate i Pavlova i Luriju, ruske neurologije, znate i američke, znate i naše. Pa reko, mi smo se školovali tako. Mi smo u Jugoslaviji i tadašnjoj Srbiji imali najbolje školstvo. Znači, toga se treba setiti. Pa Mila, Mila, oprostite, šta mislite o današnjem autoritetu profesora uopšte i pedagoga? Pa mislim da je to na nuli. Da je to na nuli, da spalo je na nulu, to ne da nema autoriteta, nema formalnog, a nema ni suštinskog autoriteta. Kad vi imate decu koja povuku stolicu, da učiteljica koja je u srednjim godinama, znači već i kičma, sigurno je nije najzdravija, da padne. I onda se smeju i to slikaju. Da, znate. Da. I onda mi je neko rekao, znate, to su mere su pogrešne, vidite sad vi tu nekompetentnost. Kako su kažnjena ta deca? Bila je, kaže, mera da izbačeni budu iz škole. Ja sam rekla, pa da ste vi normalni. Pa da ste vi normalni, pa nije to kazna. Pa slušajte nas koji nešto znamo. I oni kažu, pa kako biste vi kaznili? Pa evo, sad ću rekao da vam kažem kako. Nijedan od tih ne smije biti izbačen iz škole. Koji je to uradio? Naprotiv, treba duplu nastavu da ima. Ali kako ćete da ih kaznite, da shvate šta su uradili? E, ja, znate šta bi ja uradila? Ja bih sve stavila u red i rekla, jedan po jedan da seda na stolicu, a mi ćemo da izvučemo da padne na dupe. Da izvinite, pa da vidi šta je uradio. Sad su to mlada deca, ne bi im ništa bilo, ne brinite. Jedan po jedan će da padne. I da se svi grohotom smete dok on padne. Verujte mi da nikad u životu više to ne bi uradili. Tako se to radi. Pa mi smo stari pedagozi, znamo mi kako se to radi. Oni kaže, izbacit ćemo iz škole. Znači, vidite da ovde nema ni mera kako se radi, opet ta nekompetentnost. Znači, pitate me kakav je autoritet. Nikakav. Nikakav. Studenti danas profesora zovu u ponoć i kažu, čao, čao profesore, si pregledao moj rad. Ljudi, pa znate kako je da, to nekada da, bilo? Da, da. Pa mi smo kniks morali, sad se šalim malo, jel? Mi smo morali da se savijemo pred profesorom. Nije bio neko. A to su ti razni mega fakulteti uništili, ti razni privatni koji samo su išli na pare, pare, pare. Privatni fakulteti mogu da budu i dobri u svetu, ovde je strava. I oni su sve to uništili. Ima jedna mega ustanova koja je imala delila plate profesorkama, koeficijent je išao prema dužini nogu. Što su duže noge, bolje je koeficijent. Svi znaju o čemu pričam. Ajde, neću dalje o tome. Ali, pazite vi, da je to. Pa profesor je kao institucija uništena. Učitelj takođe. Učitelj je bio, znate šta je nekad bio učitelj? Sveštenik i učitelj, to je u srpskom društvu bilo. Nema nikakvog više autoriteta. Sad je samo, ako neka ličnost je jaka, ona uspostavi autoritet. Ali zvanično, sistemski ga nema. Jer vas niko ne štiti. Ako je profesoru načinjena šteta, sudit će se 6 godina i sud će presuditi protiv njega. Na primjer.
Prema tome nema, mi smo kraj, ja sam dala i ono, imate i ona, onaj video mega, mega diplomac, ajde, jednog novinara koji, Santovac mislim da se zove, da bio je odličan novinar, ne znam sada više gde živi, nije u Srbiji, napravio je jedan ovaj video o tim raznim Potemkinovim selima, slobodno to pogledajte, da vi, ja u tom videu nekih 5 minuta govorim, a on me pita kako se, ovaj, kako ste tretirani bili na nekim, kad ste se vratili iz Francuske, nije sad to važno, privatnim, rekao, znate kakav je status profesora danas? Profesori su pacovi, a onaj vlasnik koji je obično neki ili DB-ovac ili neki koji je izašao iz nekih službi koji nema nikakve veze sa obrazovanjem, taj vlasnik se sa njima ponaša kao sa robljem. Znači, nema autoriteta ni profesora, ni nastavnika, ni učitelja, ničega. I onda kako očekujete da ti ljudi budu poštovani od dece? Znači, to je jedan užasno koruptivni mafijaški sistem koji je ušao u socijalne centre, u škole, na univerzitete, svuda. I on je uništio, u glavu je odsekao, što bi rekli Kinezi, a glava su uvek umni ljudi. Ne zaboravite da u antičkoj Grčkoj trgovci su bili tek na trećem mestu. Prvo filosof je bio, znači to je, hteli su da kažu profesori, jel, umni ljudi. Posle ratnik i ispod tek trgovac. A sad šta, da su ti, ti, ja sam, kaže, vlasnik, ja sam menadžer. To su ti trgovci, oni su sad na vrhu. Oni su isplivali to obično neki polupisme, ne polupisme, nego totalno nepisme, svet, bahat, bezobrazan, nekultivisan, koji maltretira učene ljude. Maltretira im, evo, daje im plate, ne znam, odlučuje kako će da plati, da će da plati, imate sistem sekti, ako mu se ne dopada neki profesor na tim privatnim univerzitetima, onda ga šikanira, maltretira, ako mu se dopada neka ovaj, dužih nogu, jel, njoj da veliku platu, onom da ništa, i to je užas šta je u Srbiji napravljeno. Hvala Gospodu Bogu da nisam ovde doktorirala, da ne moram time da se bavim, ali ovo kad vidim kako se ovde radi, na kom je nivou jedan učeni čovek, um čovek, a mi smo narod Nikole Tesle, Mileve Marić, Pupina, ne znam, mi smo narod najvećih genija. I ti ljudi su svedeni na ništa, na ništa. Sad je samo bitno biti trgovac, biti menadžer, biti vlasnik, biti preduzetnik. Pa dobro, a šta je sa onima koji vaspitavaju ljude? Šta je sa tim umnim ljudima koji neće da se trkaju za pare, nego imaju neke druge vrednosti? E, to je svedeno na minimum. Ušli smo u takav režim, to je stanje današnje Srbije. I onda pitate kakav je autoritet, ništa. Kao gore od čistača cipela. Eto, tako se tretira profesor u Srbiji danas. Sve ovo drugo su priče, normativne priče. U realitetu je tako. I onda naravno to deca vide i ti mladi, oni ne poštuju to više, ne poštuju. Jednostavno, šta je model? Model je, evo, ušao je taj neki iz neke zadruge, već ja to ne gledam, pa ne mogu ni da kažem kako se zove taj neki Golubović, otko znam ja, hvala Bogu to ne gledam, ali videla sam na brzinu neki naslov. Ušao je u osnovnu školu da priča deci. E, to je strašno. To stvarno sve treba pohapsiti. E, šta će biti dalje, ne znam. Nažalost, može da se desi da dođe i do novih ubistava i suicida. Ništa se to ne može rešiti time što će se stavljati neki aparati, trijaža i tako dalje. Vidite, ovaj dečak je imao molotovljeve koktele u torbi. Da. A dečak je bio spreman da sve zapali tamo. A što, ko je njega sad učio da pravi te molotovljeve koktele? Dobro, ajde, može to da se vidi na internetu pa da sam napravi. Pa to je neko ispušteno derište. Pazite vi, šta su ti roditelji radili sa njim? Kakav je to roditelj koji ne može da vidi da ovaj drži zapaljive materije u kući? Šta je to? Ovo, ja mislim da roditelji moraju biti kažnjeni. Jer meni je žao njih u smislu da sigurno da im je teško sada. Ali onaj, neko je rekao i kaže njima je najteže. Ma nije njima najteže. Najteže je onim jadnicima koji su čekali da svoje dete pokupe iz škole pa ga više nema. Njima je najteže. Tako da ne znam šta da vam kažem. Strašno mi je to, strašno mi je tužno to što pogrešno sude ljudi, znate. Sad pokušavaju, dobro, to je indukovano, to je jedna priča koja je puštena da se ovaj dečko oslobađa. I još jednom da kažem, zbog toga sumnjam da iza toga stoji neka operacija. Neću da raspletem tu mrežu,
da ne bi ispalo da nešto govorim a priori što nije provereno, ja sam vrlo oprezna. Radila sam jedno vreme kao kriminolog i imam ja taj oprez, ali intuicija mi govori da ovaj dečak nije to što je učinio, učinio samo iz svog sopstvenog bolesnog stanja, nego da iza toga postoji neka operacija. Sad ja bih tu stala, pa neka ljudi razmišljaju. Ja to puštam samo kao radnu hipotezu. Što bi rekao Sherlock Holmes, dajte kolega hipotezu, evo dala sam hipotezu, dalje timovi istražujte. Nešto drugo tu ima iza. I mislim da će se to i otkriti. A ako istraga stane, onda budete sigurni da sam bila u pravu. Kako sprečiti ove dalje eskalaciju? Pa ja mislim da prvo treba napraviti trijažu, vidjeti ko su tu te naše kolege po školama. Znači, obično se to kaže školski psiholog, ne može da bude školski psiholog postoji, ali on mora da zna i kliniku. Na tom uzrastu nema psihologa koji može da ne zna kliniku. Da li je školski, pedagog, ovo, ono, sve su to samo apelacije, svako mora da zna kliniku kad je u pitanju mlado biće. Znači, bio i ne bio klinički, mora bude jedno i drugo. To treba dobro vidjeti ko su ti psiholozi, ko su ti psihijatri. Ako su psiholozi kao ta Igić Smiljana, nesreću, ona je psiholog. Znate, ja sad neću ponovo da pričam o toj ženi jer sam je na sudu dobila, pa ne treba mi novo suđenje. Mada mislim da protiv nje treba krivična prijava kolektivna da se podigne, to su mi rekle naše kolege, baš jedan broj psihologa je rekao, kaže, protiv nje treba podići krivičnu prijavu zbog ne samo sukoba interesa, nego kako ona može da aplicira tamo, ne znam, negde u Norveškoj za Barne Veneta, da ovde supervizira centre. To sad, ja ostavljam to sad otvoreno, vidjet ćemo šta će biti, ali ovo barem mogu jasno da kažem, takvi profili kao ta osoba, ona je verovatno 10 godina mlađa od nas, školovala se u jednom novom vremenu kad se više i ne uči ono što smo mi učili. To su sad neke feminističke studije, to Bog sveti zna šta se sad to uči. Tako da, ako su to takvi profili, onda se od njih ništa ne može očekivati. Sad treba vratiti onu pravu nauku, nas koji smo se zaista dobro i debelo školovali za rad sa decom. I tu mora se napraviti jedna trijaža. Ko vodi te slučajeve, pošto ste me pitali kako to spreči, ko vodi u školi, ko vodi dosije te dece? Svako dete mora da ima dosije klinički, da bude nadgledano. Znači, ako bilo koji simptom se primeti, mora biti stalno nadgledano to dete. Ne znam da li ovaj dečak bio stalno nadgledan. Pretpostavljam da je u toj školi, koliko znam, bila neka žena psiholog dobar. Međutim, ono što je bilo opisano, način na koji se on ponašao, nije to tačno da je on to odjednom tako nešto kao erupcija neka ispala. Ma kakva erupcija odjednom? Pa pogledajte profil. Pa svi ti ljudi su mogli da uđu u profile. Mora taj školski psiholog i kliničar mora prati profile te dece. Pa da su videli te slike koje on drži, te upravo iz MK programa, jel? MK Ultra, kako se to zvalo. Pa to je odmah crvena linija, bre, uvataj to dete, napravit će čudo. To se zna odmah. Znači, oni moraju biti praćeni da im se uđe i u profile. Nema tu tajni. Kad je reč o zdravstvu i o zaštiti i o sigurnosti, moraju se pratiti dobro šta su, gde su, imali nekih sumnji da će doći do acting outa. Znači, to je već jedna profesionalna strana, nije dobra po tim našim školama. Drugo, socijalni centri, rekli ste kako se spreču, sve to poizbacivati napolje. Svi ti koji su brifovani od strane nekakve Igići i tih Barne Verne, to sve mora napolje da ide. Ja sam rekla da ću ja za života sve njih isterati iz Srbije. I to ponavljam, isteraću ih. Ne kao neki političar, ne treba meni to. Mi ćemo ih našim programima, koje sada radi ova grupa koja se meni priključila, oni su svi članovi društva psihologa i psihijatara ovde u Srbiji, hvala Bogu, javili su mi se, reći ću ja kasnije njihova imena, sad je još rano, mi radimo nešto što će njih isterati iz Srbije. Oni moraju biti isterani, socijalni centri moraju biti pročešljani. Da vidimo ko je ubio Evicu Umetić koja je skočila sa mosta posle okršaja u socijalnom centru i posle raznih suđenja. To se sve mora otkriti do kraja istraga. Ko su ti ljudi? Ime, prezime. Svi moraju ostati bez posla. Svi. Oterani.
kad oni budu oterani i kad pravi stručnjaci dođu u škole da se svako dete vodi i prati po dosijelu, onda ćemo tek moći, ajde da kažemo, samo da zaustavimo progresiju ovoga. Ne da zaustavimo potpuno, jer naš narod je dosta bolestan, ali da zaustavimo progresiju samoubistava među decom i među tom mlađom, ajde da kažemo adolescentima, jer ovaj je bio adolescent koji je pucao. Znači, to je ne može se od gore deduktivni metod je da se ovim odu s vlasti. Jer dok su oni na vlasti, ne može se dobro uraditi ništa, zato što su oni ti koji su promoteri tog zla i tog nagona smrti. Oni donose taj model. Znači, to je deduktivno, skloniti njih. Induktivni rad, to je ono dole, to je ovo što govorim, dosije za svako dete, češljanje po svakom socijalnom centru, ime, prezime. I odmah da vam kažem, postoji čovek koji se zove Duško Velkovski, eto ako budete mogli njega kasnije da zovete, koji je vrlo zaslužan, jer ja nisam znala šta je bar Nevenek dok to on meni nikom ne ispričao. Nećemo o tome sad detaljisati. Taj čovek zna tačno koja imena i prezimena su u Srbiji slala decu u strane zemlje na eksperimente, po raznim klinikama. Ne samo ova prodaja, nego on ima imena i prezimena. Prema tome, sve to mora da se iščita. Čovek ime po imenu, ime po ime, jedan po jedan, osoba posle osobe. Svi moraju biti pročitani, provereni i ako Bog da pohapšeni sutra. Znači, mi se ovog zla osloboditi nećemo dok ponavljamo opšte rečenice šarlatanskog tipa kao što sam sad videla da pišu, svi smo krivi. Ne, nismo svi krivi i nikad ne relativizujte. Onaj ko je činio zlo, taj je kriv. Onaj ko se borio, nije kriv. Prema tome, te rečenice tipa svi smo mi krivi i tako dalje, pustite vi to. Nismo mi svi krivi, mi se borimo i decenijama ukazujemo na ovo. Znači, sad se mora odvojiti zaista žito od kukolja i ne stavljati to sve u isti lonac i relativizovati da bismo kao spustili, kaže, spustimo tenzije. Nema šta spuštanje, treba dići do maksimuma tenzije dok ne pukne ovaj čir. Jer ovo je užas. Znači, morat će da dođe do velikog obračuna sa tim zlikovcima, jer oni su ovo napravili od naše mladeži, i da se prekine sa svim tim programima patološkim koji se nameću Srbiji, a mi ćemo o tome posebno pričati u serijalu emisija, evo ja to mogu kod vas i da najavim, još nije počelo, ali cela ta ekipa koja se meni pridružila, u stvari koja je odgovorila na moj poziv, zahvaljujem se tim kolegama, mi ćemo imati jedan serijal koji će se zvati Psiholozi progovorili i tu ćemo govoriti tačku po tačku o tim programima i onome što Srbija ne sme da primi. Obraćat ćemo se naravno poslanicima, ako ima tih dobronamerni koji to hoće da čuju, i negde ćemo uspeti sigurno da sprečimo neke patološke stvari. A za ostalo, to će moći tek kad ova vlast padne. Evo sam kraj našeg priloga, dokaz koliko je možda ova nakaradna vlast i odrođena od ovog naroda jeste i činjenica da niko od zvaničnika vlasti nije bio sa narodom i nije iskazao to minimum tog poštovanja, upalio neku sveću, ostavio neki cvet i tako to. Znači, na hiljade i hiljade ljudi u Beogradu defiluje i ostavlja i cveće i pali sveće, a niko od predstavnika vlasti nije ušao među narod i iskazao poštovanje prema tim žrtvama. To je neverovatno. Pa, Dragane, to je, Dragane, retoričko pitanje. Vi vrlo dobro znate odgovor. Ti se ljudi boje da uđu među narod. Oni se boje da uđu tamo gde su ljudi, znaju vrlo dobro šta su radili i šta rade. Bila je ona kolektivna slika o žalošćene porodice, nešto su odglumili u tim vestima, znajući da su oni glavni krivci za sve ovo, za ceo ovaj ambijent, za sve ove užasne programe, za sve ove gde vi gledate lopove, ubice i prostitutke, pa to ko drugi možda bude kriv. Prema tome, oni se jako boje ljudi, naroda, i opet se vraćam, možda je i dobro što ste to na kraju pitali, da time i završimo. Ja se opet vraćam na moju početnu pretpostavku i molim ljude da o tome razmišljaju, jer ima ovde pametnih ljudi, ima intuitivnih ljudi, ima prozorljivih ljudi. Ja samo puštam hipotezu. Ja se pitam šta je ovo u osnovi bilo, osim jednog
sociopate mladog koji je uradio to što je uradio, da li iza toga postoji neka operacija? Jer ako postoji, onda je jasan odgovor zbog čega vlast neće međunarod da se solidariše. Jer oni ne mogu, oni su na toj strani koja možda nešto putem ovoga priprema. A opet ponavljam, koliko znam, s obzirom na sve ono što su do sad uradili Srbi, kao ne znam čega se boje, najviše na svetu se boje naoružanih ljudi. I glavni njihov cilj je da srpske građane, srpski narod, naravno nisu ljudi u većini, ali dosta ljudi ima naoružanih ovde, glavni njihov cilj je da razoružaju Srbiju, da pokupe to oružje koje je ostalo negde kod ljudi. E sad vidite na koji način, znate onu strategiju staru programa, upravo tog mind control programa, stvori problem pa ponudi rešenje, tako se zove strategija. Stvori problem pa ponudi rešenje. O tome su jako dobro govorili baš američki autori, jer američka vlast je to stalno radila. Oni naprave namjerno neki problem pa onda ponude rešenje koje odgovara vlastima. To mi znamo i to mi gledamo sve vreme. Neću da kažem da je ovo stvoreno da bi se narod razoružao, nisam to rekla, ali ipak pozivam ljude da razmisle u malo širem kontekstu šta se tu dešava i da prate dalje analizu ovog slučaja. Pa ćemo vidjeti da li će istraga da ide ili će da se zaustavi. Ako se zaustavi istraga, budite sigurni da sam bila u pravu. A onda se zna zašto su to radili i na koji način ćemo morati da ih rušimo. Eto, to je moja slutnja. Ja sam neko ko i tekako drži do činjenica, do egzaktnih dokaza, nemamo pravo ništa da govorimo bez toga, ali ipak, kao i u nauci, kao i u otkrićima, intuicija je jako važna. Jako je važna intuicija. A naravno kada je reč o kriminalu, bez nekog intuitivca koji u timu da pistu, ne može niko da krene istragu. Pa eto toliko, da razmišljamo svi zajedno i da vidimo šta će biti narednih dve nedelje su, ja mislim, krucijalne. To ćete vidjeti da će sve da stane ili će da se nešto počne da se odmotava. Profesor Kamila, zahvaljujem se na izdvojenom vremenu za naše uvažene gledaoce na ovako sadržajnoj analizi i želim vam puno uspeha u daljem radu i neka nam je svima Bog u pomoći. Hvala tebi, Dragane. Ako se borimo, pomoći će. Bog ne voli pasivne, ne voli mazohiste i ne voli one koji samo od njega čekaju. Znači, moramo da pokažemo da se borimo da bi nam neka viša sila pomogla. Pozdrav svima koji nas slušaju. Svako dobro, prijatno.